Šta je bilo sa Đinom Đinović? Šta se desilo tu, brate mili, zapravo? Jer ja ne mogu sad, ne znam u koju priču ja verujem. Ne, gledaš tako, stvarno ozbiljice. Analizira, analizira. Nije, stvarno, potpuno ništa. Okej. Okay. Pa ne znam, mislim, a što se ne družite više? No, to je... To je... E, baš, ajde, imam vremena. Ako i to duga priča, trajaće podcast 3 sata ekskluzivno. Tamo ne ti neko planiram da imam 5 miliona na ovaj video. Međuljudski odnosi. Ja Đinu mnogo volim kao drugaricu i sve, ali ne bi da ulazim u bilo kakvo, ono... Mihajlo, što se desilo? Šta ti je s tom diplomatijom, brate? Kakvi međuljudski odnosi? Jer neću... Reci, ajde, šta ti je? Ne, moram i nju da čuvam, mislim. Ćao ljudi, dobrodošli u Poster. Izuzetno sam srećna da večeras pored sebe imam nekoga kome zaista bezuslovno verujem, onda kada kamere nisu uključene, iako mi se često ne javi na telefon. Ali moram da vam kažem da je on trenutno već neko duže vreme prvi na svim listama i da bukvalno onako suptilno ne želi da se pohvali baš mnogo time, ali ja ću ga naravno kao i uvek hvaliti. Večeras ću sa njim pričati i nadam se onim stvarima o kojima do sada nije pričao, ako to uopšte postoji, jer ga mnogo traže i mnogo ga žele. Pitaću ga koliko misli da će to sve da traje i kako će da pliva kroz čitav ovaj svet, a ja mislim da će se on jako dobro snaći. Tako da danas i večeras slušamo malo više o nekome koga su šanse da dovedemo ovde bile abnormalno velike. Tako da sa mnom večeras ovde Mihajlo Vrbović, Vojaž. Jesi, Jelena, hvala ti puno. Dugo nismo pričali i jedva čekam da kažem stvarno sve što mislim. Dugo se nismo videli i dugo nismo pričali. Što se toliko dugo nismo videli? Je li moguće da stalno moraš da budeš na nekoj turneji? Moramo da pitamo moj management. Nije do mene. Calling Dača? Da, calling Dača right now. Ne znam šta ti kažem. Stvarno, Bogu hvala. Prima toliko nastupa, ima toliko da se radi. I bio sam specijalno zauzet zato što sam pomešao turneju zajedno sa snimanjem serije, tako da dešavalo se da bukvalno preko radne nedelje konstantno sam na setu i onda sa seta idem u Cirih, iz Ciriha u Amsterdam, iz Amsterdama nazad na set. Znači ono, dešava se ni da ne dođem kući, bukvalno tako da teško da sam imao vremena za bilo šta, ali evo sada kada se sve završilo, kada je i već gotova letnja turneja uveliko i sve, spremam se da kažem svoje. Pitat ću ti jedno vrlo direktno pitanje na samom početku, pošto znam da ne piješ i da se ne drogiraš, da li ćeš poludeti od strejta jer radiš 359 na sat? Najgora stvar je biti trezan među pijanima i to je nešto sam shvatio baš skoro pogotovo sad posle ove letnje turneje koje se desilo jer sam bio okružen svim i svačim, stvarno. Čime, na primjer? Pa stvarno svim i svačim. Sve što mi pominjamo u pesmama, sve to bilo aktualno ovog leta i... Jesi rekao kurve, pare, droga, evo izvoli. E sad ću ti pokazati. E, bukvalno, da. Mislim, stvarno užasno i donekle me to toliko i pomerilo i zgadio sam se svega toga što sam video da sam morao da promenim malo i stil muzike koji sam do tada radio. Zato tako i nastala je zapravo pesma Srati potpuno nekom drugom inspiracijom i to je bio jedan od glavnih razloga zašto sam ja i pauzirao pola godine, sigurno nisam izbacio jednu pesmu. Iz razloga zato što sve to što sam vidio, što je oko nas, što je oko mene, što sam pevao u tim pesmama, nekako sebe ne pronalazim u tome i to nisam ja i mislim da sam otišao skroz u jednu krajnost koja je zapravo zbog koje je moja karijera na neki način izgubila suštinu, jer šta je muzika ako ne možeš da kažeš ono što misliš i ono što osjećaš. Ja sam zato počeo da se bavim ovim, tako da malo sam se izgubio bio i zato sam i pauzirao, pa sam napravio pesmu Svrati s kojom sam se vratio i kompletirao ponovo. A kako si se osjećao tad kad si pauzirao? Čemu se razmišljao? Reci mi sad, opušteno, nećemo reći nikome. Šta ti je prolazilo kroz glavu? Pa malo me je bilo sramota, zato što sam izgubio svoju suštinu, nekako nisam se osjećao potpuno prirodno u tome. Znači ono što ja predstavljam u javnost nije bilo zapravo to što sam ja i imao sam neku dozu griže savesti gde sam osjećao neku odgovornost
da ja to ne treba da radim. Jer ne osjećam se lepo u tome. Dođem u studio i okej, ja znam kako da napravim hit pesmu. To nije problem. Samo sam ušao u taj neki šablon koji je potpuno bio van onoga što ja zapravo jesam i potrudio sam se da potpuno sebe izolujem od svega toga, da napravim veliku pauzu od studija, veliku pauzu od muzike, dok ponovo ne vratim ono zdrave moždane ćelije koje su se nekada kretale po mojoj glavi, ili napravim nešto što zapravo stvarno osjećam i nešto što zapravo dolazi iz neke organske inspiracije, a ne nužno nekog šablona koji ti donosi lovu. A to znači da si pre toga radio ono što ti donosi lovu i što je šablon? Apsolutno, da. Ušao sam u čitateljom kolosek komercijalna ono, toka koji je nezaustavljiv i koji ponese svakoga. Međutim, osjećam duboko u sebi mnogo veći potencijal i odgovornost da mogu sa i svojim godinama i sa velikom fan bazom koju imam da promenim zapravo kako to sve zvuči. Da ja mogu zapravo da nesem nešto novo. Kad sam sebi počeo da zvučim kao ostali artisti, ja sam prestao da radim muziku i nisam izbacivao, jednostavno sam sam sebi počeo da zvučim kao ostali i to je nešto što više nisam, to je u čemu se nisam osjećao prirodno i samim tim sam odlučio da više ne radim to. Vratio si se ljubavnim pesmama, sa pesmom Svrati realno? Da. A to zašto si zaljubio ili? Pa da. U toj pauzi dok sam razmišljao kao šta sam zapravo ja, kako si ti Mihajlo zapravo sada osjećaš i šta je to što ti želiš da predstaviš, kao okej, više, znaš, nisi ljud, prošao je malo taj period, brate, znaš, sad si i malo ušao u med i mleko, malo je sada, malo ti je sada sve. Dobro ti u životu, jebiga, šta radiš. Malo ti je sada dobro, nema više da pevaš o tome, to nije real, mislim, kao, nemoj. Sam razmišljao šta je najveća emocija koju trenutno osjećam i to je definitivno ljubav kao pokretač svega i odlučio sam da se posvetim tom i da analiziram kako da to prebacim u pesmu kao što sam nekad radio. I to sam uspio sa tom pesmom i drago mi je da je prošlo u toj meri u kojoj je prošlo. Jer iskreno malo sam se dvoumio i plašao sam se kako će to sve da ispadne, zato što sam imao osjećaj nekako su se ljudi već navikli na tog nekog, na taj neki alter ego zapravo koji sam ja napravio od sebe. Međutim, dobro je da nisu i da, ono, dovoljno ima mesta za ljubav u pesmama. E, misliš da u ovom trenutku uopšte može se desiti nešto, mislim, sad objektivno pričamo, da ti nešto ne prođe? Mislim... Pa ne. Iskreno, možda je malo nadobudno da kažem, ali trenutno je hype, vrelo je, šta god da je vrelo, proći će. Ja sam trenutno vreo i mislim da bi svakako sve prošlo, samo je dosta meni važno da to što ja radim od sada više ne bude nešto samo što bi prošlo, jer okej, to mi se podrazumeva, mislim, ali ajde da ta playlist, ajde da taj moj zvuk bude nešto novo, ajde da pokušam da zapravo se izrazim i napravim koncept od onoga što plasiram. Tako da sad sam se nekako više fokusirao na kvalitet nego na kvantitet. Ja sam se kao i uvek bavila istraživačkim radom i neverovatno je da sve ljude koje sam do sada intervjuisala, koje malo bolje poznam nego neke druge ljude, uvek ispitam najviše tih nekih pitanja koje su ono triki. Bukvalno sam kucala na Twitteru tvoj nik, naravno ima brda tweetova o tebi, i često ljudi pišu, kad smo već pomenuli tu temu, da si se jako, jako, jako iskučio. Jesam. I jel osjećaš ti to? Jesam, definitivno, ali jesam. Zbog toga sam i napravio to veliku pauzu, morao sam malo da povučem ručnu. Jer nekako, ja sam mnogo lagan tip i mnogo je meni sve ovo zanimljivo i lepo da bi ja prodavao neku priču u kojoj se ne osjećam prijatno. Mislim, mogu ja i da svako ima dve ruke, dve noge, može i da mafija i da radi svašta, ali suštine što će ostati posle toga. Tako da, sa pola tih nekih komentara gde sam otišao u crveno, se iskreno slažem u jednom momentu. Ja isto, zašto ti pitam? Ne, stvarno, ja sam u jednom momentu, ali iskreno imam 21 godinu. I ono što se meni desilo u ovim godinama je nešto što jako mali procenat ljudi u tim godinama doživi. Tako sam ja, svaki put kad bih to pomislila i kad bih te pozvala, razumeš, svaki put kažem sebi, ej, kao, on ima 21 godinu, kapiraš, he's living his best life, brate, znaš kao... Živim svoj san, tako da ponelo me to,
Ali, Bože moj, čovjek sam, grešim, jedino Isus nije imao greške u životu, ja Isus nisam, tako da potrudit ću se da sve svoje greške ispremim i da budem najbolja verzija sebe koju mogu da budem. Je li imaš utisak ono kad sretneš neke ljude, tipa od ranije, da ti zameraju onu staru floskulu koja je po mom mišljenju nekako prilično neargumentovana, to je kao, mnogo si se promenio. Kakav ti utisak imaš, jesi se promenio od kad si postao poznat? Kao deep inside, duboko unutra, da ne napišu, vidi ova što priča na englesku. Ne. Ne? Nisam se u tom smislu promenio, promenile su se samo moje navike i obaveze. Mm-hmm. Te neke moje navike i obaveze su sada potpuno nešto drugo, što nekako možda eto ti ljudi koji mi ranije poznaju ne mogu da isprate, jer uopšte ne mogu da zamisle kakav je ovo tip života i kolike su obaveze, da si ti praktično hronično neispavan, jer moraš da ispoštuješ sve i da uvek budeš na visini zadatka, i nekada kada ti nije baš, i kad ti si spava i kad si umoran i kad si bolestan, ti opet moraš da dođeš na intervju i da se nasmeješ i da sve to bude kako treba. Tako nadam se da ti sad nije tako. Ne, sad sam super. Dobre. Sa tobom je uvijek dobro. Nego generalno pričam, nekako okolnosti su se promenile i samim tim moram ja da promenim način svog, svog života. Ne mogu da, kao više nisam klinac iz bloka 11C koji ide i pika basket na košu. Sad nekako imam i rasprodatu turneju u Australiji, u Americi, imam letnu turneju isto rasprodatu, čitavu, imam muziku, imam posao, bavim se nečim. Dakle, glavna promjena je to što sam ja počeo zapravo se bavim nečim. Mm-hmm. I ono jako važna stvar koju sam naučio je da ljudi koji te ne guraju i koji se ne trude da svojim resursima tebi pomognu ili barem da te motivišu da ti dostigneš taj tvoj neki san, su ljudi koji ne treba uopšte da budu oko tebe. Tako da sam sebe sada potpuno okružio ljudima koji imaju apsolutno isti cilj kao i ja, i ljudi koji uopšte nemaju neku nameru u tome da oni, je mnogo lepo kad imaš ljude oko sebe koji nemaju nameru da oni dobiju nešto. Mm-hmm. To su najzahvalniji ljudi i takvim ljudima zapravo treba dati sve. I ti si na kraju dana takav. Mislim, ti si osoba koja često, bar mene, jako često iznenadiš time koliko si stvarno ono požrtvovan za neke ljude do kojih ti je stalo. Mislim, to je baš nekako važno, da to recimo nikada ne bi trebalo da izgubiš. Ono, i ti si toga sigurno sam svestan, ali to su prelepe ljudske stvari koje kao stvarno svi treba da gaja, kojima se uopšte ne priča. Mislim, kao to da daš podršku ljudima koji se bore za šta god. Ono, meni si je dao, ti konkretno, i kao očigledno da to radiš i sa ljudima koji su oko tebe. A mene je zanimalo da li nekada imaš utisak da ljudi oko tebe možda, pošto ih sad imaš mnogo, da li nekada imaš utisak da pokušavaju da te zloupotrebe iskoriste ili što god, zbog tvoje popularnosti? Pa imam jako uzak krug ljudi kojima verujem i s kojima znam kako i šta i kome bi pomogao. Dakle, ja imam tu neku posebnu vrstu lojalnosti u sebi koja je doživotna. Nekako ljudi smatram koji su dobri pre meni, bukvalno kao da su i krvi, to je jedna velika familija, ali jako dobro vidim s kime kako treba da razgovaram i ko je tu zbog čega i ko se kada pojavio. Dakle, ja nisam uopšte glup dečko, niti naivan, tako da nema uopšte problem s tim. Strao, to je jako važno. Posebno kao razmišljamo o mladim artistima, koliko je to stvarno ono triki za njih, prilično izazovno. Kod tebe mnogo stvari je izazovno i mnogo toga što te ljudi stalno pitaju. I tema koja naravno sve ljude zanima, Mihajlo, je šta se dešava, gde ti je devojka? Norveška. Norveška, ja? Norveška, Oslo. Dobro. Ona tamo živi? Pa da. Dobro? Da, živi. A kako si stigao u Norvešku? To je priča, to je... Pa, ajde, ispričaj, imam vremena. To je priča za drugi podcast, stvari. Što? Pa, to je jako, jako duga priča. Stvarno? Da. Znači, to je dugo trajalo? Pa naravno da je dugo trajalo. Stvarno, muvanje i to. A čekaj, tebi se realno javi 100 devojaka. Realno 100, ma šta 100, brate? Javi ti se baš brda njih. I jave ti se ono razne. Bude tu i ono, ovakvih i onakvih, nije ni bitno. Žena sam, da ne komentarišem sad žene, da me ne razapnu, radikalne feministkinje. A kako si ti odlučio da pronađeš tu jednu baš u Norveškoj? I toliko daleko i hladno, čoveč. Kako si odlučio da to bude baš ono? Mi smo se upoznali zapravo u Novom Sadu. Mm-hmm. Odatle sve i krenulo, ali mnogo mi se dopalo kod nje što sam... Na nastupu? Ne. Imali smo zajedničko prijatelje. Mnogo mi je bilo lepo kod nje što zapravo
devojka uopšte nije imala ma nikakav dojam o tome ko sam ja. Uopšte ona ono, živi u Norveškoj, sluša njihovu muziku. Njoj je ono, ovdje nedovoljnici čula, ja sam Balkana jedino čula za Cecu, mislim. I to mi je bilo mnogo zanimljivo jer sam konačno mogao kao da pričam s nekim kao Mihajlo. Znači, uopšte nisam imao taj osjećaj kao da ona misli da sam ja vojaš, pa možda ne. Provadila sam da se artisti generalno lože na to kao kad te neko ne zna. Mislim, objektivno baš je teško da te neko ne zna, realno. Ali kao, provadila sam da to baš radim. Ono, posebno muški artiste, kao nije me znala kada sam je upoznao. Kao to je posebno. Ne, to mi je fenomenalno zato što sam imao osjećaj kao da sam Mihajlo pored nje i kada god sam s njom. Mi je mnogo lepo zato što se osjećam kao Mihajlo. Dakle, sve neke moje vrednosti koje imam su tu kada sam sa njom. Ne moram ušte se sada kao nešto pravi. Ja sam je lagan. Čim je te osvojila? Mnogo pametno. Mnogo lepo priča. Elokventnije imam šta razgovaram s njom. O, dobro, ti si jedna devica. Ti si pre svega ložiš na te stvari. Realno. Ja sad kad sam kod žena, meni nije jasna jedna stvar. Uopšte, znači, ne mogu uopšte to da razlučim. Nisam te previše dugo videla, nisam stigla ni da te pitam. A želim sada mi objasniš to, kao, a tri kamere uperane u nas. Kao da, znaš, kao, a želim sad baš da mi to objasniš. Šta je bilo sa Đinom Đinovićem? Šta se desilo tu, brate mili, zapravo? Jer ja ne mogu sad, ne znam u koju priču ja verujem. Ništa. Između baš nas, kao, stvarno, baš ništa. Baš, na, burez, nije ovako da se uvatimo za ruku. Ništa, baš drugari. Ono, baš, bukvalno, samo drugari, drugari. Međutim, Đina je lepa devojka, ja sam popularan dečko i mediji su hteli da jednostavno da vas postavljaju. Da prodaju ili utiraš, mislim, to tako ide. I generalno mislim da ljudima je zanimljivo da imaju nešto novo, da tračare, tako da tako se desio taj veliki trip, kao da nešto imeđu meni Đine, stvarno nikad ništa, niti ja sada mi staviš na poligraf, stvarno nikad a ništa. A dobro, ne bih na poligraf. Ma ni osetio nisam, niti verujem da ni ona nije potpuno normalna neka zdravo drugarska priča. Ne, gledaš tako stvarno ozbiljice. analizira. Nije stvarno, potpuno ništa. Okej. Okay. Pa ne znam, mislim, a što se ne družite više? To je... Baš, ajde, imam vremena. Ako i to duga priča, trajaće podcast 3 sata ekskluzivno. Tamo neću neko planiram da imam 5 miliona na ovaj video. Međuljudski odnosi, ja Đinu mnogo volim kao drugaricu i sve, ali ne bi da ulazim u bilo kakvo, ono... Mihajlo, što se desilo? Šta ti je s tom diplomatijom, brate? Kakvi međuljudski odnosi? Reci, ajde, šta ti je? Moram i nju da čuvam, mislim, nije to... Aha. Pa što, kad već niste... Mislim, objektivno, ako ste se već veliko... Ako se već ne razgovarate, razumeš, što je samo... Ne bi da se mešam u nešto u čemu se neko ne bi osetio prijatno, a to radim iz ljubavi prema njoj. Znači, njen dečko te mrzi. Bukvalno, to je jedina opcija koja mi je logična ovde. Nije, okej. Dobro. I da li je tvoja, mislim, kako se tvoja devojka, vidim ti ovo kako je prelazna sa žene na ženu, da li se tvoja devojka sada, je li ima one ljubomorne tipa trejpove i to kao, realno i dalje svi te žele svaki dan, ono, gde god odeš, je li ti nekad malo, ono, kao... Ne. Nikad baš. Nikad. Mislim, možda ona osjeti nešto, ali nikad mi ništa ne kaže, potpuno lagano. Imam osjećaj kao da mi veruje 100% i da što god uradim, ona, jednostavno verujem, gde god da se nađem, verujem. I ne pita me, ono, šta si radio to, nikad ništa, samo ljubav i volim ti, lagano. Jesi najveća zvezda na Balkanu? Ne. Koja? Zdravo Čović. Iznenadio me odgovor, kao... Pričaju razne stvari kad su u pitanju mladi artisti i mnogo njih je trenutno kao realno na tom polu u pijedestalu. Realno sve vreme držiš prva mesta. Zanimljivo mi je bilo da svaki put pogledam ono novi screenshot gde si ti ponovo ono prešao milione i milijarde i ostalo pregleda. Razni likovi su sada tu na sceni pored tebe. A ko ti je onako baš omiljen, a da ni iz generacije Z? Koga ono kao realno pustiš kao na gajbi? Mislim, ne pustiš realno ti nikog. Od novih? Pa, od koji god. Od koji god, mnogo volim Rastu. Rasti će zauvek biti moj broj jedan u titanom kao muzičkom žanru kojom se mi bavimo. Rasta je definitivno broj jedan moj. I Koroni Rimski. Oni su isto A što su normalni?
Ja šta je kao to posebno? Mislim, volim jedno i druge. Korona kad je izbacio album Getovan još i Hahari, ja sam bio klinac koji je ono, kao konzumirao muziku i taj album kad je izašao, to je meni bilo otkriće, nisam mogu da verujem da neko kao može da trepuje tako jako kod nas. I generalno mislim da je Korona jedan od najboljih repera kod nas trenutno aktualnih. On donosi sad mnogo novih stvari i sad generalno ovi njegovi spotovi su uvek ono realno level up. Kad je u pitanju album album Getoven, on je izašao, ja mislim, 2014. i on je stvarno tad bio neka ono trap nova dimenzija. Prvi put si mogao da čuješ trapera koji peva. Da. On je uvek dosta pevao. Da. Pre toga i kad je izašao Deveti život isto je dosta pevao. Nam sad će se Rimski sad malo vratiti. Bukvalno svaki put kad se čujemo, ja mu kažem, matori, hoće neki album, molim te, kao moj put slušam na repeat već ono 10. godinu za redom. Izrael i Palestina. Da. Sad si Izrael i Palestina kad je izašla. Mislim, nekako doneli su tada novi žanar na Balkan. To se pre toga nije dešavalo toliko komercijalno i toliko jako. Oni su prodali priču i da nije bilo ljudi poput njih, ja sada ne bih mogao da se bavim ovim na nivou na kojem se bavim. Da, sva ta starija, mislim sad već stara škola, uvek se ono u glavi vratim na staru školu i novu školu od Grua. I sad ta nekako trenutno stara škola baš onako krči puteve novim artistima. Ja se iskreno nadam da će se sačuvati neke važne stvari koje su, o kojima su oni tad pričali. I zato mi se sviđa što ćeš ti da nastaviš da praviš ovakvu muziku. I mislim da ima baš mnogo ono najrazličitijih artista koji mogu to da isprate. I sad, s tim u vezi, kažem, konstantno si u trendinzima, sve se to dešava, show program je bukvalno. Imao si mnogo fitova, realno, posebno prošle godine. Da. Koji ti je omiljeni? Omiljeni fit koji je izašao, Mafija s Devitom. Je li Devito jači od tebe? U kom smislu? Pa to kao faca trenutno na sceni, šta u kom smislu? Pa, da, bar jači. Ne vrem, ne bih rekao da uopšte možemo kao da se merimo u tom nekom smislu. Jer ja imam potpuno drugačiji cilj od svih. Devito je ono biznismen, ono čovjek zna šta radi. Album koji izbacio je abnormalno dobro prošao i Burazir je ono. Imam maks respekt za njega. Ali nekako ja imam cilj da odem pre nekako internacionalno, tako da uopšte ne mogu da kao gledam da li sam jači, da li je on jači, jer ja se ne trkam na Balkanu. Moja trka nije tu. Nekako gledam da ja kad sada, kao i svaki artist kod nas koji to radi, izbaciš ti pesmu, izbaci neku pesmu i onda gledaš ko ima više, ko manje, ko ona. E to radi svi? Pa 100% radi. Ko ti kaže da to ne radi, taj ono, mislim, i Coca-Cola kada prodaje Coca-Cola gleda koliko je neko drugi prodao piće. Mislim, to je posao, to je biznis. Moraš da znaš o kojem se nivou. I ja to uopšte ne radim, na primjer, sa ovim našim artistima i to uopšte ne bi da se upoređujem, jer nekako stavio sam svoj mentalitet da bude fokusiran na ono što se dešava van granice Balkana. Kada neki Italijan izbaci, kada neki Nemac izbaci, ne znam, nije ni važno, ja gledam sebe u rangu sa njima, iako sam ja mnogo nebitan za sve to, ja sebe volim da vidim u tom oblaku i da polako sebi krčim put tude da idem. Devito je trenutno, i ne trenutno, generalno, jako dobro zna da plasira nešto novo i da konstantno bude u samom vrhu estrade. On je čovjek koji je jednostavno to umeo 4 godine, kida. Dobro, i dobro je to upakovao sve, i ono kao cijela priča koja je, tako je. Tako da, on zna kako da proda. I to je fenomenalno kod njega i ima apsolutan respekt od njega. Imamo i 2 pesme, da bi imali da mislim sve. Tako je. Internacionalna karijera, videli smo da si već ono, nastavio si zapravo samo da nižeš fitove sa inostranim tržištem. Izašao je fit sa Merom. Da. Kako bilo raditi s njim? Kako došlo do toga uopšte, kao pravit ću se da ne znam? Da, pravi se da ne znam, da ispričam. Pa ništa, to je znači bio plod moje mašte, ja sam pre 2-3 godine možda, čak sećam se, bio sam kod Kimi, ono, u kolima smo se vozili, ona je pitao kao s kim želiš da uriš pesmu, jednog dana, kada ne znam ja šta, ja sam rekao da li Soul King i Mera. To mi je bilo wow pre 3 godine. 3 godine posle toga,
evo mene sada sa pesmom koja je obeležila moju karijeru. U tom nekom smislu, to je najveći internacionalni srpski fit koji se desio, ne znam da li je neko imao veći. I nekako on je dosta lagan lik i desila se saradnja tako što ja sam upoznao njegove prijatelje koji su ono jugo sa našeg prostora u Frankfurtu, zgotivio se sa njima, počeli da se družimo vamo tamo, poslao mi poruku, on je poslao meni i počeli komuniciramo i lagano, kao šta, ajde da radimo, ajde, ja poslao pesmu, on odlepio odmah na prvu, bacio strofu, odmah sledeće nedelje. Otišli, snimili spot u Beču, to je najkrvavije snimanje spota ikada, premoran sam bio i drop. Kakav je on lik? Ne sviđa ti se. Dosta je povučen i dosta se čuva. Nekako nije... Rezervisan onako. Da, previše rezervisan. Aha. Ali je jako profesionalan i jako zna šta treba da radi. Znači, dačko je, mislim, taj nivo zvezde mora da znam šta treba da radi. Tako da, nas, nekako nije ono kao na Balkanu, znaš, ono sve, mi dođem, pijemo kafu s komšijom. To nije tako, mislim, i to normalno, neko nismo mi toliko bliski, samo onda bude lagan sa vam ili bilo šta. Ovo je za sve nas samo posao i jako sam srećan što je sve ovako prošlo i nadam se će biti još luđih stvari sa tobom porazom. Pa i nuć je rezervisan. Da, ali... Jako je ono mističan, kao. Mislim, ja njega znam od faksa, kao. I uvek je bio takav. Znaš, ono, uvek je ono, sedne nazad, ćuti, brate, ovako stavi ručice, tad imao pesmu Karera. Jesi čuo to sva nekad? Evo ti si. Karera, brate. Imao je Kareru. Zvao se Igor Panić. Igor Panić. Je bio moći. Sedeo je tako, ćutao je, a uvek je bio misteriozan nekako. Je li on rezervisan ovako inače? Jeste, da, dosta. Dosta je povučen i to, ali nekako ja sam našao zajednički jezik s njim i stvarno smo ko braćamo, najbolji smo drugovi. Tako da sa mnom je lagan, ali vidim u odnosu sa ostalim ljudima, potpuno je obazriv, čuva se, rezervisan, introvert, ne znam nije šta, kako više da vam dam diagnozu, ali to je dosta pametno. Dok ja s druge strane, ja, meni je jezik držio pameti. Isto. Ja tunem, pljunem i onda, Bože pomozi. I onda šta bude, neka bude. Onda šta bude, neka bude. Snađit ćemo se kao. Izaći ćemo iz ovog ludila kako znamo i umemo, bukvalno kao svaki put. Imao si dosta saradnji sa ženskim izvođačima i to sam isto pročitala na chat Twitteru. Jel si ih realno skautovao, brate, koja je najpopularnija u tom trenutku i snimio sa njima pesme ili šta? Objektivno te radio malo na biznis. Naravno. Bukvalno ono... Sve radi na biznis. Aleksandra Prijović pravi dve arene, bam. Fotka sa vojažem. Teja Teirović, najslušanija, bam, balerina sa vojažem. Ne, sve radim na biznis, ali ja ne mogu da uradim nešto s nekim koga ne volim. Znači, isto tako za Vitom, on je mega popularan, ali mi da se nismo skontali, da se nismo ono, ortačili, ne bi uradili pesmu. To je nekako, ja radim pesmu iz vibe-a, ja ne mogu da uradim dobro pesmu ako se ne osjećam dobro. I ne znam, nekako, te pesma s Tejom, ona je velika kraljica i nju sam mnogo, mnogo zavolao, ja sam i prvi cimo da uradimo pesmu. I ta pesma koju sam ja njoj pokazao je više u mom fazonu bila i dosta je nekako tvrda i ja mislim da bi bila mega hit. Međutim, nismo stigli da uopšte se fokusiramo na taj projekat toliko i jedno par meseci posle toga ona meni šalje pesmu Balerinu i kao je, imam pesmu za tebe, aj čuj da li ti se ovo sviđa, potpuno ako lagano je rekao je ovo je top, aj da završavamo. Sreći nedelje odmah studio, snimili pesmu, ona dogovorila snimanje spota jer je bilo za njen album. I napravili smo hit. Tako da, a sa Elenom, ja Elenu, Elena je osoba na čiji sam vibe pao. Nekako kad sam radio muziku, gledao sam ko u tom nekom vibe ima najviše sličnosti sa mnom, jer ženski izvođač je bila Elena Kitić. Koja se loži na to malo da izgleda drugačije, svetskije i tako dalje. I uradili smo pesmu London. Potpuno ono, drugačije od tipične balkanske muzike i izbacili potpuno hrabro i samouvereno tako. I dobro je prošlo. Ti se sviđa Elena? Kako misliš? Ok, fizički. Lepa devojka. Elena je stvarno lepa devojka. A s kim si se stane ljubio usta sa jezikom? Nisakim. Nemoj da lažeš. Nisam. Sad kad si tako vreo, ko što si rekao, nešto si ti meni preskočio tu, na primer, sigurna sam da su te sve žene na sceni iznapadale,
sve si lepši, sad si još i odrastao, znači više nemaš 18, Mihajlo. Sad si ono na 21. i to su ozbiljne godine, pocrvenao si, znači s nekim si se ljubio. Nisam se ljubio ni sa kim. Okay. Jer ja sam za sve njih dete. Oni meni gledaju kao jedno dete, koja je mlađeg brazera, i ja volim tako da ja se da budem. Važi. Ok. Ok. Šta se desilo sa Emom Radujko? Ali tu bilo nešto ili... Nije, sa Emom ništa. To je krenulo isto fama kao sa, za Jimmy, kao za 151 devojku s kojom su me povezivali. To je Ema upravo rekla. Da, bukvalno kao. Sa 151 devojkom koju su me povezivali, Ema je ono, da li izbacivala album ili nešto. Da, i rekao si da ćeš prokomentarisati album, ja sam rekao kad budeš došao, da ću da te pitam. Tako da, evo prilike da prokomentarišiš Emin album. Nača mi je položena polumačka. Aha. To mi je omiljeno. I, ja kako se zove, sam mi stao mozak. Ona više baladična pesma, to mi je. Tajno moja, bravo, tajno moja. To mi su mega. Te dve pesme su mi ono top, top. Ovo ostalo mi je ono okej, okay, ali te dve pesme su mi baš ostale u sećanju. Mislim da je dobar projekat odabrala i da je izabrala pravu ekipu koja može da je ono, predstavi u smeru u kojem ona hoće da ide. Sandrica će to ova odradi sve kako treba. Da, Sandra, Sandra zna šta radi. Sandra definitivno uvek zna šta radi. To Sandra je ono, stvarno zna šta radi. Tako da. Baš važno. To se vidi i sa... I sa Teodorom, Gigant. Da. Svi njeni izvođači trenutno. Ja mislim da ljudi generalno trenutno ne razumiju Emu Radujko, jer je mlada. Mislim da, baš se kladimo, da za 3 godine, 4, kada ona već malo stasa u devojku i kada sve to bude ono, da će svi biti u fazonu kao Emu Radujko. Pa naravno. Mislim, ja znam kad je bila bukvalo beba, ona je od uvijek normalac. Jedino što samo fali je da ona sazri ljudima u očima. Jer ona ne radi ništa drugačije od kao to, ono što i zameraju. Ona zapravo kao ne radi ništa drugačije od ostalih sestara. Kad ti pogledaš, realno. Jedino je tu kao kamen spoticanje, to što je svi zameraju za godine, što kad malo ono poraste, svi će zaborave i svi će se zaljube u njoj i svi će da bude wow. I to tako ide, tako da Sandra dobro zna šta radi i ne sumnjam da je maša. No da, imaju oni sigurno jako dobar plan i to će biti dobro. Ja sam da je pogodila, apsolutno. E da, rekao si u jednom podcastu, ne ti zapravo, izvini, Heni je rekao u jednom podcastu da si bukvalno bio sezona, hoćete da sad, brate, sam u Ambreskicu da je dovedem ovde u studio da potpiše za Generaciju Z. Jesi to isto planski odradio ili... Ne, ja sam bio sa Breskicom u vezi već kad se sve to dešavalo, ali istina je bila da sam bio u fazonu, Breskica kida kako peva, ajde da dovedemo u studiju da peva. Čovjek je samo spojio biznis i ljubav. I kakav je problem, realno? I šta je to problem? Šta je to problem? Šta misliš o tome što je izašla sa kosovskom pesmom da je otpeva na Music Weeku u Narodnoj nošnji? Kako ti se dopalo to? Pa super je otpevalo. Šta da kažeš za to? Pa ništa, pa pitam super sam. Super je otpevalo pesmu da je na njenom performansu na vrastu, pa super, preprećam. Vrh. Super. Kako ti je još pored tog nastupa koji smo sad prokomentarisali, komentarisali su mnogi nastupi na Music Weeku, jesu li tebe gađali ičim? Da. Svarno? Da. Bilo je momentu kad smo, mislim, ceo nastup je bio ono euforija, kidanje je jedan najboljih nastupa u mom životu, samo sam bio. Nikad publika na Music Weeku nije bila bolja na mom nastupu, što je već treći Music Week, on je najbolji do sada. Desilo se kada smo izašli na čelo Bine, skroz posle nastupa, znači ja da najavimo koncert u Beogradu i neko je bacio flašu praznu i mene pogodilo u glavu. Samo je pozvalo, uraz, šta radiš te? Ali mislim, dobro, šta, lagano, to je za klinicima euforija, niko tu nema nameru da nekoga ponizme. Ja, mislim, gledao sam te ljude, ja sam vidio koja je to euforija. To su letele flaše sve vreme, ljudi su jedne druge gađali, to je jednostavno euforija koju ljude ponese na koncertu. Tako da, bože moj. Koja je najluđa stvar kojom su te gađali? Pošto sam bruseve videla već, je li bilo nešto još luđe od toga? Da. Šta? Nešto je zapravo zabolelo. Jedna devojka uzela prst. Dobro. I stavila, kako su, ona kutica. Aha, za nakida. Da, i mislim, mi baci prsten, ona baci celu kutiju. I pogodi mi direktno u nos. To je bilo u Salzburgu, sećam se toga. Mi, ono, ono mi je krenuo na nos, mi krenuo je rekao, mi nos, ono,
udarima. Mm-hmm. Jesi sačuvao taj prsten? Nisam. Sram te bilo, ako devojka išla kupovala ti ga nisi sačuvao. Nisam, znam što mi kad ako me pali u glavu, pa je dalo publiku od me, nisam mogao da ga uopšte. Nisi imao vremena prosto da reaguš. Da, razmožim, razmožim mi puku nos, da li ide dobra pesma, kad će pauza, to stvari. Nisi bio ove godine frontman čitavog događaja, nego su bili Desingerica i Pljugica. Da. Šta mislimo o tome mi? Ti? Klinci, slušaj, klinci gotive, nekako nema šta tu da se misli, nismo ista firma, ja ne mogu nikad ništa da kažem. Desingerica. Ja bi rekao da niste ista firma, bi rekao da. Ne, ja sam upoznao i Despića i Luleta, nekako potpuno su drugačiji kad se sediš sa njima. Mm-hmm. Ma dobro, ne sumnjam. Rekao da su divljaci, po ono što naglasom su braća, mislim, ono, lagani tipovi, tačno znaju šta da rade, da prodaju i to im ide. Strava. Šta misliš? Bože, kako će me proganjati za ovo pitanje, ali totalno, shvatimo ga totalno simbolično. Jesi, ko je veća faca sad, ti ili Ćale? U očima mase, kao. A Ćale ima taj respekt koji je old school i koji ne može da presuči nikad. Evergreen respekt, bukvalno trenutak kad si ti, mislim kao bio si mi od starta ona osoba za koju sam znala da će biti zvezda i to sam uvijek pričala, ali kao kad si ti meni rekao kao moj tata piše knjige, ja kao a ko ti je tata i ti meni kažeš Milan Verović, ja sam uzmano dečko. Kako si mogao to da preskočiš? Da, da, tata ima taj OG respekt i mislim da je to dosta vrednije nego ovo što ja sad imam. Mislim da mi treba još jedno 20 godina uspješne karijere da bi on kao... Da kažeš, na Ćaleta sam kao skroz. Na Ćaleta sam. Znamo da često putuješ sa mamom, koju puno ljubimo i pozdravimo ovom prilikom. Ja iskreno obožavam. Jel se savjetuješ sa njom? Znam da se savjetuješ inače, ali da li se savjetuješ sa njom i oko pesama i oko... Šta ti reka za devojku? Oduševila se. Oduševila se konačno koja je jedna nazva, jer sam baš ušao u fazu, ono, 3 godine... samovanja, ali Bože moj, ona voli kad se ja srećem i to je nevažnije kao i svaka majka. Tako da je to. Jer sluša muziku, jer pustiš ono demoje da čuje prema što izađu. Da. I koja je omiljena? Sećaš nekog demo snimka da je čula i da je bila i sezona, ovo je hit, ovo će bude show. Svrati. Svrati, a? Da, rekli mi za Svrati da je ludilo i pesma Periferija sa Nućim. Aha, to nije izašlo? To nije izašlo još. Kad će to da izađe? Vidjeću. Zapravo ti sad, koliko imaš pesama u šteku trenutno, u ovom trenutku sad dok razgovaram? Znaš ti kažem? Aj, molim te, pogledaj mi, to treba mi nešto. Kao da će nešto se promeni kada budem znala. Ali moram da znam koliko dobar strateški plan imaš trenutno. Ma imam, kako će se ovim tačno. Ali im sigurno sada, ono da mogu da ih pljusnem sutra 60-ak, sigurno. 100%. 60-ak? Da, da mogu sutra da ih izbacim da su spremni. Ajde. Kao mix master, sve određeno. O, spremam na pesmu. Samo čeka se s njim spot. A imam koliko hoćeš, ono, linija pevanja, ideja, kako bi jedna što voleo da zvuči. Ja spavam u studiju, ja sam fanatik. Preluda, evo ti 60 pesama. Još jedna vrlo, onako, vrlo intimna tema. Jako mi je čudno trenutno, kada sam posmatrala scenu, vrlo sam precizno posmatrala, kao i uvek sve artiste, ali posebno generaciju Z, i čini mi se iskreno da u posljednje vreme ono kao uopšte ne blejiš toliko sa njima. Pa da, no ne blejim. A što? Pa to je... Našao sam neku svoju ekipu producenata s kojim sad radim, to je... S Dalmom sam konstantno. Generacija Z se mnogo raširila i bio im je potreban moment da olakšanja, da se nađu neki novi producenti, da se nekako jednostavno rastereti, da ne može Popov da radi sa 50 artista, razumeš, mora nešto novo i ja sam uvijek, ok, nema problema. Ja sam... A što rekli su to tebi? Da. Pa ne, generalno, to je što je i realno, ne može čak da ne mogu postignu sve. Ja sam rekao, ok, nema problema. Pa znam, ali može to da se organizuje, brate mili, kao bukvalno najviše para donosiš firmi. Dobro, ali mislim... Kako ti kažem, ono prioritet? Nekako je lakše sad da sam ja našao i svoju, kao tu neku novu radnu ekipu s kojom radim i studio svoj gde imam da ja... Ono, mislim, pošto ja sve pesme sam sebi radim. Generalno meni samo ne treba 50 ljudi koji će mi pišu tekstove i tako to.
ja sve sam radim. Linije pevanja, kompoziciju toga, tekst, sve ja radim. Tako da, našao sam samo to producenta s kojim sam konstantno i jednostavno samo dajemo gotove projekte. Mm-hmm. I oni kliknu dugme i okačeno kamo. Tako da to je... Ali ja ih volim, mislim, znamo dugo, ja sam svoju karijeru počeo sa njima. Tako da, što god, kako god, ja ih uvijek volim, to su braće. Mm-hmm. Kad ćeš izađeš iz generacije Z i da osnaš svoj label, da kreneš da izbacuješ stvari na svom labelu, hoće se to desiti ove godine ili možda sljedeće? Pošto će se uskoro definitivno desiti. Miže da se desiti. Pa bukvalno sam sigurna. Pa ja nisam, ja što to ne osjećam da bi uradio uopšte, iskreno. Stvarno? Da, to je nekako... Ne, ja sam skroz kao, totalno podržavam to, samo kao naslučujem situaciju, kao, jer previše kao... Ja gledam to kao malu porodicu. Da. Meni je samo to bilo kao previše snimaš i previše kao radiš i kao ne snimate, ne radite zajedno i kao to mi je prilično bilo kao bukvalno logično da će se desiti. Ja imam prevelik obim posla i stvarno mislim da sam veći radnik od svih, zato što sam samo fanatik, teško biti veći radnik od mene. I neki, jednostavno nekad to može se podrži, nekad ne može, u momentu kada više ne bude bilo dobro ni za mene ni za njih, onda logično se rastaremo do momenta i dok nema toga, treba da radimo i da budemo parna mašina, jedna porodica, to je to. Strava, bravo, to mi se sviđa što si rekao sad. Pametan si dečko. Baš. Jesi imao poster u sobi kad si bio klinac? Imao sam 50 i Tupaka. 50 i Tupaka, dobro. Imamo ih, ja mislim, obojicu ovdje, da imamo ih obojicu. Jel postoji neki poster koji sam ja inače ovdje stavila, pošto da čuješ i ti priču, ja sam na zidove stavljala fotografije svih ljudi koji su u nekom trenutku mog života uticali na moj razvoj, bilo kako. I postoji li neka osoba koju bi skinuo sa ovih zidova, koja je kao si u fuzonu, čemu uopšte je ta osoba tu? Sad će. Dobro mi nam je faca najveća ovdje, od svih. Stvarno? Buruz, čovjek najbolji reper na svetu. Tako, pored albuma VIP-a ne bi se kao kladila, naš, kao pošto to najbolji album. Jesu ti svi ok? Šta će tebi Beckham? Kak' ti veze s Beckhamom? Jako sam se ložila na njega kad sam bila mala. Bukvalno, on je, posebno ta fotka i ta tekma i to sve i taj njegov ono kao izgled, to je bukvalno meni bilo, on je meni bio bukvalno ono, predivan mi je bio bukvalno. Ma ne znam, meni su realno svi ovdje su ovdje. Real, onda tebe neću pitati koga bi stavio u svoju sobu, pošto si mi već rekao da si imao Paka i 50-a. Kad smo već kod postera, imam ovdje i Karleuša, te zvala možda na album? Gdje je Karleuša? Evo. A, divno, da. Nije mi zvala. Bi volila da radite nešto zajedno. Ja sam uvijek za dobar projekat, ako projekat može da nas je dobro i meni i njoj, da. Always. Mm-hmm. Cecilijac. Stavi. Pitaš, da te na Cece ili Jece, ne znam. Došlo mi samo. Slušam muziku i Jelene i Cece. Ja ne gledam to kao taj bif, ja nisam generacija koja je to uhvatila toliko. Ne interesuje me kao šta se tu dešavalo i to. Ja slušaš jednu i drugu. Slušam dobru muziku. Kakav je Karleušin album jedan i drugi, jesi slušao? Omega mi je bolje od Alfa. I meni je, znaš? Omega. A mnogima nije, meni je mnogo bolje taj album. Omega, ono, Romane. I ludilo, meni je Romane najjača stvar za album. Romane mega. Jel da? Da, sve mega. Meni je to najbolje pesme generalno u celom tom konceptu, ta dva albuma. Da, baš je ludilo. Tom čita pesma koju bi stano kovo muzu i pustio Romane, vrede. Da, ko, legit slušam. Dovisi ti kao ruska mafija, ne znam. Da, ludilo. Japan je majem, ruski. Stvarno? Ok, zvučalo je kao da. Kako su ti planovi za dalje za ovaj život, ludi? Šta ćeš da radiš? Internacionalni fitovi, sad ću to da nagazim baš jako. Mm-hmm. Imaš ih nekoliko? Da. I to baš jakih. Ne sam sada da govorim imena zbog takav vam je dijel. Priroda posla. Ali sad će ljudi kad budu trebali da saznaju. Netflix. And chill. Samo što će biti na kraju. Svarno? U jednom momentu, da. Molim? Ne sam ništa više o tome da pričam. E, odmah sada mi kažeš. Ne sam, ovo sad ne sam stvarno, ali... Evo, ode da uzmem da se sve. Svašta se sprema. Kako je Vojaž iz Uklinču završio na Netflixu? Još uvijek se priča o tome i neću izbog suziram. Dobio sam ozbiljnu ponudu od ozbiljnih ljudi za ozbiljnu stvar.
gde stvarno mislim da mogu da se uklopim baš dobro, tako da, da se ne ureknem, treba još da se priča o tome, ali neće Bog. Predivno si se snašao kao glumac. Iskreno, baš sam se oduševila, nisam ja sumnjala, ali kao uvek postoji taj mali trenutak kad želiš da što konkretnije i sa što više kritika gledaš ljude koje poznaješ. I nisam mogla da nađem ništa da mi se ne sviđa. Baš ono kao sve je bilo mnogo dobro. A kako je raditi sa tim ljudima na setu? S kim ti bilo najlepše radiš od mladih kolega glumaca? Sa svima si imao neposredno ono kontakt. Da, Đorđe Mišina i Matija Ilić, odnosno Sinke i Filip za gledalce. S njima mi najčer, s njima sam drugar kao privatno. Sam se baš družimo, družimo. I onda mi s njima najlakše. I generalno mislim da je kao ta neka glumačka hemija između nas najbolja. I najlakše mi je da kroz scene prolazim sa njima, uvijek pravimo neke korekcije, ideje na scenariju, šta bi kako mogli da neki problem rešite. Rešimo i stvarno smo timski kao tim baš, baš jaki. Vidim ti Kajlu, Sija bukvalno kao New York. Dobre. Da ne kažem kao, kao LA. Sija kao New York, koliko si je para platio? Dobre, dovoljno da... Masu para. Da, dovoljno da... sebe častim za 3 godine na spavanje. Je li držiš u sefu kod kuće? Držim u sefu, ali kod kuće. Čisto da znate, kao predivne, baš dobro stoji. I vidim da si totalno kao se snašao i solo, kao kad, pošto Vanja nije sad obukla, ne? Da. Baš si se dobro snašao. Mislim, realno dobro plivaš u tom svetu, a nikad te niko nije pitao da li se izražavaš modno dosta. Jel se trudiš da imaš i taj modni izraz kada snimaš muziku? Koliko ti je to važno? Nisam se uopšte trudio do momenta dok nisam počeo da radim s Vanjom Pantin. Ona je jedna od najjačih stilista kod nas, definitivno. Ona je najjača kod nas. Da, gotovo za naš žanr muzike. I nekako kroz rad sa njom sam i naučio da je krucijalan deo čitave te kulture koju ja predstavljam zapravo stari. I onda se trudim da potpuno budem u temi onoga što pričam i onoga što ja zapravo jesam. I mislim da je styling nešto što artista prode i vezuje ljude generalno kao publiku, fanove za njega. Tako da video sam, ja sam počeo među kao ovim reperima na Balkanu prvi da furam, ne znam, one aktivne veševe na nastupu. Niko to nije radio, ono. Seksi je inače u emisiji koja ne znam sad u ovom trenutku da će izaći posle ili pre ove, ali Seksi je, kad sam ga pitala koji outfit bi najprej isfurao od nekoga iz generacije Z, on je rekao svaki put kada Vojažu obuče one uske crne majice, ja bih to isto uradio, kao bukvalno to mi je najbolje. A Seksi je burazer, on kapira deo kulture, to je nešto, mislim, nisam ja to emisija, sam to video od repera iz Evrope, ali video sam da to niko ne fura ovde i shvatio sam da bi to meni moglo dobro da stoji i kao ajde. I strava je. Ti mi veševi te one duge crne majice. Da, da, onda od njima smo pričali. Nike TN, ceo gas, Vapor Max. Obožavam TN. Sada kad smo prešli sve ove teme, je li imaš nešto još što bi najavio ili možemo da se pozdravljamo samo za kamere? Pa imam dosta stvari da najavim, samo ne znam šta će kada da izađe i da li će ovaj intervju da izađe pre ili posle toga. Ali definitivno čitav album, dosta internacionalnih saradnji. Nova sezona u Klinču. Svašta. Bukvalno, morat ćeš da se kloniraš. Ne, morat ćemo sledeće godine da uradimo, krajem sledeće godine da uradimo još jedan podcast, jer mislim da će život kruci malo mi se prema. Čekam te tad, nemoj da bi otišao kod nekog drugog. Evo sada ti dajem svoj poster, da ga potpišeš i možeš da biraš da li ćeš biti sa ove strane, nemoj samo reći svim ljudima šta sve vidiš iza sebe, pošto neki od njih još nisu bili ovde, zapravo nismo ih emitovali, ili sa ove strane? Ajde, razmisli. Inače, bila sam u kopirnici i oni su mi rekli da su greškom napravili veliki, tvoj veliki poster. Ja sam rekla da se ne baci, pa sam ga ponela da i njega potpišeš, a ja ću zajedno sa tobom izabrati osobu koja će ga dobiti kada ova emisija bude imala milion pregleda, pošto nam je za prvu trebalo baš malo vremena, a tad si imao jednu pesmu. Sada kapiram da će nam trebati mnogo manje vremena, tako da molim te nekoj devojci koja će vjerojatno biti ponosna što na zidu ima tebe u ovoliko velikog. Potpiši. Čekaj, misliš se ovdje? Ajde, de god proceniš. Ovo ću da
metnem na zid kad se ovo završi. Stravica, evo. Tako da, drage devojke, dragi momci i devojke, ovo može biti vaše kada ova emisija dostigne milion. Zvaću te, morat ćeš da mi se javiš da izaberemo pobednika. Dogovorili smo se sve. Eto, sve je dogovoreno. Mihajlo, hvala ti mnogo što si bio kod mene u emisiji. Hoću da ti kažem da se izuzetno ponosim tobom i tvojom karijerom, da mislim da je sjajno što si ti uzor bilo kome i da mislim da je pred tobom stvarno velika karijera i velike stvari, i ono u čemu si zaista dobar, to su definitivno ono medijski poslovi, tako da nikada nemoj da manje ili više pažnje posvetiš nečemu i dalje radi u svim sferama sve one stvari koje ti dobro idu, a Bogu hvala, mnogo ti stvari ide dobro, tako da uvek možeš da znaš, a sada je javno, da ću uvek biti tu da te podržim. Hvala ti puno što si bio tu. Hvala tebi puno i vidimo se. Hvala ljudi što ste gledali Poster, mi se vidimo ponovo sledeće nedelje u isto vreme i na isto mesto. Ćao!